Centar za celoživotno obrazovanje Edufons iz Novog Bečeja već nekoliko godina uspešno se bavi projektima pretežno finansiranim iz Erasmus Plus programa Evropske unije. Tokom 2019. godine Edufons je učestvovao u nekoliko razmena mladih i mobilnosti omladinskih radnika koje su realizovane u Italiji, Rumuniji, Portugaliji i Slovačkoj, a bio i nosilac projekta Census of Europe, u okviru kog su mladi iz Severne Makedonije u avgustu bili gosti u Novom Bečeju. Zahvaljujući velikom trudu, pre svega Ivane Ćuk, članice Edufonsa, Centar za celoživotno obrazovanje tokom 2020. godine, očekuju novi projekti, od kojih će jedan ponovo biti realizovan u Novom Bečeju, a okupit će mladi iz Slovačke, Italije, Rumunije, Portugalije i Srbije. Realizacija omladinske razmene predviđena je za sada za avgust, ali u zavisnosti od situacije s epidemijom virusa COVID-19, moguće je pomeranje, naglašava Ivana Ćuk. To je projekat, ajde sad da ga prevedem na srpski, videti svežim očima, primeti stvari na drugačiji način. Projektni predlog je podnela naša organizacija Edufons i odobren je za finansiranje. U planu je da se realizuje avgusta, mi se nadamo da će do avgusta da se stabilizuje ova situacija sa koronavirusom i da nećemo morati da ga odlažemo, ali vidjet ćemo, još uvek imamo vremena ukoliko ne bude moguće organizovati putovanje, da ga pomerimo isto za neki mesec kasnije. U pitanju je omladinska razmena u kojoj imamo tri organizacije sa kojima smo već sarađivali, znači organizacije iz Slovačke, iz Italije, iz Portugala su organizacije sa kojima smo već sarađivali i imamo jako lepu saradnju. Kažem, to je prosto sad uzajamna partnerstva i oni nas uzimaju za njihove omladinske razmene za partnere. I mi njih smo uzeli u ovoj našoj omladinskoj razmeni za partnere. I Rumunija, organizacija iz Rumunije nam je nov partner kojeg ćemo upoznati sad tokom ove omladinske razmene. Inače, ideja same omladinske razmene je kako učiniti lokalne zajednice atraktivnijim za omladinske razmene. Smatrali smo da je veoma zanimljivo da mladi, i to mladi iz drugih zemalja, se upoznaju sa našom lokalnom zajednicom i možda da primete neke stvari koje su mladima zanimljive, a mi, kao i mladi ovde koji žive, te stvari ni ne primećuju. I u tom smislu i taj naziv projekta, primetiti stvari svežim očima, znači da se otkrije šta to sve ima u lokalnim zajednicama, s obzirom da će mladi i u njihovim lokalnim zajednicama u svojoj zemlji isto istražiti šta je to atraktivno za druge mlade, a najveća akcija će biti ovde u Novom Bečeju, pošto će u Novom Bečeju biti svi na okupu, da pogledaju šta to sve Novi Bečej ima, a mnogo toga ima. Da samo često zanemarimo mi tako to u svakodnevnom životu ili primećujemo. Jeste. Sad ćemo dovesti i mlade iz drugih zemalja da nam pomognu da otkrijemo sve to što nam je pred očima, a možda malo žmurimo. Da. Neka žmurimo i mnogo, ali dobro. Tako da, inače, ovaj projekat je pripremljan uz pomoć mladih, tako da ima mnogo elemenata koje su sami mladi osmislili i predložili. Prosto i mladi primećuju da je potrebno možda neke stvari više istaknuti i u samom tom njihovom učešću se i vidi, sada se vratim na ovo što smo malo pre govorili, vidi da su mladi zainteresovani za omladinske razmene. Pored ovog projekta, Edufons će ove godine sa sigurnošću učestvovati u projektima koji će biti realizovani u Slovačkoj, Rumuniji i Češkoj. U pitanju su projekti koji su kofinansirani iz Erasmus Plus programa Evropske unije. Takođe, predviđen je jedan projekat koji će se održati u Mostaru, a namenjen je zemljama Zapadnog Balkana koji finansira Regionalna kancelarija za saradnju mladih.